Sam dobio dobar broj. Luna. Jeste, Luna je prisutna. Recite mi za kako ste druženje? Ovako, reci mi da li imaš koji smeštaj? Da, naravno. Prijeća na druženje. Pola sata do 10 eura, sata. A dobro, reci mi šta podrazumeva to druženje. Klasika eura. Mhm, Mesečni set eura. dobro. A reci mi kombinacije sa tvojom drugaricom ili nešto slično. Može, naravno, plaćanje po devojci. Dobro. Kad ste slobodni? Čim ostaviš adresu u roku od pola sata. Okej. Ajde, hoćeš da upišeš negdje? Pa hajde, pusti mi poruci jer sad baš prigručim nemam hemijsku. Ako ti nije problem da mi pustiš poruci. Čim pustiš poruku, mi smo u roku od pola sata kod tebe. To zavisi i u kom si delu grada i od gužbe, ali sve u svemu u roku od pola sata. A recite mi, a punoletna ste sve? Naravno, jednom 22, drugarica 20. Aha, okej, studirate nešto, ne? Ne studiramo ništa. Aha, dobro, dobro. A Okej. jebi odmah, jebi mi usta. Pustit ću ti adresu. Važi, ćao. Da se vidimo, čao. Ćao. Ljudi, Vidiš- ode ja vidiš ti to, da vidiš ti karam to. nešto, brate, ajde vidi. Šta je rečen? 50 i 80? Brate, znači, idem da odradim, pa se vi jebite. Imam do grada pola sata.